nikoga, koja je sama sa sobom, koja pati konstantno. Ma dobro, pomažeš ljudima. Đedoviću, kunem ti se u sve, mene samo to lažno morale se ne kida. Ma, ne ona, ne samo da je, ne samo ona u pitanju, nego bilo koliko lažno morale, nemoj. Ma šta te boli bre kurac 27? Nemoj te bre. Šta te bre? Jel tako kažeš, jeste, završili smo. Ma vuče, nisu svi ljudi isti. Pa nisu. Razumeš? Nisu. Svi ljudi isti, razumeš? A i nismo ni mi ovde i na javnoj sceni isti kao kući. Ja ne mogu da drkam kurac u krevetu ovde kao kući, sam dajem ti banalan primjer. No. Tako i mnoge druge stvari ne možeš ovde da radiš kao što radiš kući, razumeš? Nemam pojma, stavit ću tačku na cijelu priču. Znaš, ja sam imao utisak da je ona donekle tu htjela da stavi, da ispegla te situacije, ove dve koje nisu odgovarale. Možda ona ima nekog koji je ispričala drugu, sad opet pričamo o mogućnostima, kome je druge priče. Tako i je. Ovo joj apsolutno nije odgovaralo. Tako je. Ja verujem da je tako. I sad, bilo ne bilo, uvek će postojati neko ko veruje ili ne veruje. Naprimjer, evo sad, ona kao devojka koja je povređena iznošenjem tih informacija, a to je neka intima koja i kad završiš, znaš, ostaje sa, bi trebala da ostane između vas dvoje, i njen deo i tvoj deo, razumeš? Otišli ste predaleko i grozno. I trebao bi. Razumeš? E sad, vidi, ona isto tako može da kaže vuku smrdi kurac. I šta će sad, svi gledalci da ti njuše kurac. Kontaš, znaš, toliko neke stvari mogu, a ne moraju da budu tačne. I uvek će neko njoj verovati, neko tebi verovati. Čedoviću, ništa od ovoga ne bi bilo. Niti bi se ikada pomenulo da nije bio krenuo napad na Olju, kako Olja laže. Ali ti si, vidi, ti kako si stavio tačku. Ti si završio tu priču bio. Ta priča je bila završena. Jeste, i počela se ponovo ovde. Pa navukli te! Pa, ali nije mojom krivicom! Pa nije tvojom, nego te navukli! Nisam ja došao bi rekao, ja bio sam s kim! Pa navukli te da pričaš o kondomu i bez kondoma. I sad zato plaćaš se cehove to. Pas da me jebo baš. E, to, ja sam te lepo pitao za stolo. Vuče, hoćeš li reći da Olivera laže? Ti kaš, a ne, Olivera ne laže. Ja sam bio to i to. Tu je to već je završeno. E, onda ti odeš... Znam šta pričaš? Ma pričam o ovoj situaciji, otvori vrata, sedi tu sam. E onda ti odeš i sedneš ničim izazvan. I najdem se govana. I najdem se govana. I ja potvrdim priču koju ti ispričaš. Ja ustanem i kažem, Olivera ne laže. Svi mi znamo da su Vukmob... Zatvori samo ta vrata, zatvori. Da su Vukmob, Kija Kockar, Teodora Čekverović i Sandra menadžerka se jebavali. I to svi znamo. Mi svi znamo da su sve tri jebale s tobom. I ja kažem... Ali ne su ove druge tema. One su... Ne, kažem, to je bila tema te večeri. I ja kažem, to svi znamo. Neko je pisao, neko nije pisao, ali znamo. I jedna i druga, znači sve znamo. I ti kažeš, ja priznao si, stavio si tačku. Evidentno je da sam se ja najao govoran tamo. E, i stavio si tačku. I tu nikakve više priče nije smelo da bude. I onda sedneš sa Mićom, Vladimirom i Sandrom, pod vodu te čačnute, ti neiskusan uletiš u konverzaciju, izlupetaš gluposti i onda normalno će ti jebat majku. I zaslužio sam. Pa naravno. Jesam. Ja ti upravo sve vreme pričam da jesi. Jesam. Ispao si kon, stoka, ne džentlmen, katastrofa. Jesam. I da moliš Boga da te Olivera nikad ne ostali jer neće naći devojku. Sa ovom javnom pričom. Neće. Neće Olja, nego... Ne, lupan, glupost. Ne, Olja sve zna. Kako je u... Ne, nego ti kažem... Ne mislim da će te Olja ostaviti. Nego da živite zajedno do veka, jer druga teška će se usudi kad sluša priču o jebanju bez kontrola. Tebra moj. Nikad bude s tobom. Tebra moj. Jedina moja greška u celom ovom, u celoj situaciji, od početka do kraja je što sam ispričao ono... Pa to! I to je jedina, ali to je jedina moja greška! Pa jedina, ali prva! Ali prva tvoja! Ti si prvi u napravio yes, korak. Jesam, yes. Ali nisam ništa lagao, samo sam pogrešio. Ma što dobro, sam, što ali sam ispao selja. Pa nisu sve istine neophodne za javno. Ne iznosiš ti se... Ne, kažem, sam, jer sam ispao seljačina. Pa, to ti, znači nisu sve istine za javno. To, a čekaj, jel zbog toga treba da me neku kamenuje? Ovdje ljudi varaju muževe, žene, velikice. Jeste, i kamenuju se. Figurativno se kamenuje. Mene zbog jedne rečenice... Zbog ovog biti kamenom, to zna zbog jedne rečenice. Ja, verujem. Da. E to je, a to je danak neiskustvu u realitiju. To je danak neiskustvu u realitiju.
Ti nisi prevejan, ti nisi prefigan, ti nisi kvaran. I tebe navuče. Razumeš? Ja jer ti znaš, tebe čovek, vidi, ja sad da te iznerviram jednom temom. I da te bacim na petu. Ti ćeš meni sve istinu reći o toj petoj temi. Jer znam, znaš, to su veštine u komunikaciji. Ja te sad džigerički pojedem za jednu temu i ti se potpališ, ispričaš mi celu istinu o ovoj temi. Ja ti večeras da sam ti ubacio kostu, a Sandra menadžerka, a te udati ti mi, ma jebem mi majku i njima, brrrr, sve od njima. Jer si ti srčan takav, i ti letiš i ne možeš da se zustaviš. Tako je. Ja sam ti samo rekao, znači, ova tema ti je sad završena. Završena? Ne, na ovu stranu tačku, ne interesuje me više. Meni je bilo bitno da ja nisam plaćenik koji izmišlja veze, koji izmišlja da je spavao s nekim i da ovdje nije slagala. I tu se ona je večera spojila samo svoje gomne. Kad je rekla komu ništa od toga nije istina, a onda kad sam je rekao, polimra, sutra večer, ipak jeste sve istina. Završena to je. Jeste, ona je rekla. Ona je 90% tvojih navoda večeras potvrdila. Posle kad sam, ja rekao da, posle, pre toga nije. Pre toga sam ja bio lažov, ali posle. Se vadila iz govana u koje si je ti ubacio. Onom pričom sa Tomovićem, Mićom i Sandrom Rešić. Ma nije to bilo to, brate, to je bilo pre mjesec dana, ovo se nova tema pomenula, nije pa, to bilo to. Pegla, jeste. To je taj jeste. To počeo. Ali ti ne razumeš reality. Puste te, ohladiš se malo, pa te onda novinari čačnu, pa te, ja znam ako te, ja tebe sad, i znam kad napadnem Anđela, reci mi to i to vam kaže neću. I ga pusti mjesec. 15 dana, pričamo, družimo se, jedemo govna i ja ga posle 15 dana vratim na onu prvu temu i on mi... Ja sam mu rekao... Pa što se to odradilo? Ja sam mu rekao, stani, gotovo, završeno, ti si rekao svoje, ona je rekla svoje. Da li jesi ti u pravu, govoriš istinu, ona, vi će to rešiti napolju. Ovde ništa više, nema, meni, ona meni, nije... Meni, pa već je sve jasno. Meni je rešeno. Ona ja nije tu... Ja sam svoje priznanje dobio. I ti je večeras bila iskrena, u devet, ono, rekla je... Šta je jeste, bila šta je 90% ona... stvari koje mu izna. To ja kažem, ona je rekla svoje, ti si rekao svoje, kraj priče... Ja sam tačku na ovu temu, meni ovo više ne interesuje. Je 90% stvari potvrdila iz njegove priče, e sad... Ti onih 10% gde se oni spore, ostaje na javnosti da razluče ko je, verujemo Vuku, verujemo Kiji, sad će oni malo na sud, to je trla baba Landa joj prođe dan, da li je bila s trojicom u isto vreme, dopisivala se kucka, za što ja se dopisujem s 20 ljudi, ako ćemo tako. Razumeš? Nema veze, meni je bitno da se nakraju svega. Ostaje utisak, ja sam mu sad rekao, zato što se ovoliko žučno bori za sve to, ostavlja utisak povređenog muškarca. Zato što se borim za istinu, prokratu. E, pa da, kome je do istine? Meni! Pa ti si budala! Meni je do istine! Pa ti si budala! Ja sam se cijel život vodio, imam čist obraz, nikad nisam zato imaš, zato imaš visok pritisak srčanih smetnji, pa kak si budala, ne mi do jaja! Neka istine! Neka iskinem, ali ću izginiti, ali ću umreti iskren i čistog obraza. Oću kurac, umreti, nisam to se i meni dešava, zato modrimo, zato čistog obraza. Neka umrem, neka ne izađem živi iz realita, ću izaći čistog obraza i iskren obraza. Izaći ću živi, neš. Šta dužim? Nego ti kažem, boli me kurac, vremen. Evo, znamo to. Mene boli uvo, zato što niko ne može da dovodi u pitanje moju reč, moj obraz i moj integritet. Niko nikad u životu. Jer ja nikad u životu nisam lagao. A zašto ne može moju? Sad ću otvoreno da ti kažem što moje isto tako ne mogu da dovodi u pitanje. Znaš zašto? Zato što neke teme za koje ne mogu neke stvari da dokažem ili ne mogu da, ove, kako se ovo istaram do kraja, ja u njih ne ulazim. Ne interesuju. Ja protiv te budaletine nemam apsolutno ništa. Meni one ništa u životu ne smeta. Između nas zle nikakve krvi nije bilo dok ja nisam ušao s Oljom u vezu i dok onda tu nisu krenuli zli razgovori i ogovaranja gde sam se ja potpalio odmah. Pa znam. Niti uvijem su Vasilije jednu zlu nameru prema nju nema. Pa verujem ti, ali ti kažem, ne smeš u raspravu koliko god voleo nekog. Muškarac u raspravu dve ženturine ne može se meša. Nije to bila rasprava. To je samo bilo dokazivanje određenih stvari gde ti koristiš javno mnjenje i svoj Instagram profil gde si prejaka da gađeš nekog ko nema toliko moći da se odbrani. Ali evo, onda će Kija da kaže, ona koristi svoju novinarsku poziciju da mene ukanali. Znaš, nikad nemaš tu... Ali novinar to ne sme da radi.
Uff! Pa vi ne smete to raditi na ličnom nivou da nekog kanolite po nama. Aha, pa da, kad se zame... A kad ja zamolim Olju, kad se meni neko zameri, da ne bi bilo sumnjivo da ga kanali... Ja bi prva to radila, sad druga, bolam da mi ja to ne znam. Pa normalno. Ja bi prva radila. Ja sam pa mislio misli da vi imate kodekse, da ne smete... Ma imaš ti na papiru sve! A da li je malo u praksi, tako jeste kurac, tako. I je važno. I sad ću ja da volim nekog, ja sa Oliverom se družim, na primer, i sad ću ja da pišem tamo, pa naravno, ne moram ja da pišem, ja ću da iskopam kliš tog nekog. I da furnem sa lažnog profila kolegi. I on sutra da unovi. Eto ti možeš tako. S lažnog profila pošaljem kolegi, kako neko dudla kurac koji je birao Oliveru ili mene, ili Ljilju Stanišić, ili Zoricu, ili Milenu, ili Gajđe, ili koga god. A ja ne razmišljam uopšte o tom. E, pa zato ne upliči se u to, zato što nisi kvaran. Nema vez, meni je bitno da se... Ne, ja ti kažem za u buduće, pusti sad. Ja sam istero svoj makra konac večeras, to je meni najbitnije. Da li će ljudi da me napolje osuđuju, da li će priču meni ovo ono... Ja uvredio je, ne, dobro, pa ne interesuje. Ne, dobro, sad je Ikea priznala ono što niste priznavali. Ne, baš, pa priznala ono zašto me prvog tušila da lažem. Da, da, i ono zašto ste lagali javno. On je sad ispala lažo. On je možda rekao u startu, Vuče, jeste, to je tako. Pa i ti nisi priznao da si bio s njom. Ne, jer nije tad bila Olja upletena. Zato što ja s Oljom tad nisam imao ništa. Ma ti si, kad si se smugao s Oljom, nisi priznao. Ti ovde prvo nisi priznao da si bio s njom. Ne, ja kad sam... Ti si ovde kad je bilo pitanje, rekao što nisam bio. Ne, normalno, ne, tad ne. Ali kad si mi ti rekao, hoćeš da kažeš da Olja laže, onda sam rekao, ne laže niko. E, i tu bi, vidi, tu bi rekao ono što smo svi, i novinari, i javnost, i svi znali, i to. Dobro, najao sam se govorio na zonu, činjenica. E, to je prvi korak, e, to je ono što ljudi, veruj mi, ono što ljudi ne praštaju inače u životu, kad napraviš prvi korak, e, vala neka sam kriv, vala će ti jebe majko. A dobro, šta sam? E, sad posle se čeraš, voli te kurac, čeraš se pa dokle stigneš, razumeš? Voli te kurac, možda ti dok, možda ona, možda ko zna ko će. Nikad se ne zna u bilo kojoj bici ko će deblji kraj izvući. To ne možemo to da znamo, onda bi odlučili da li da uđemo u bitke ili ne. Ja sigurno ne, zato što sam sve što sam rekao istina. To je to. Ja ne mogu da izgubim ovde ništa. Mogu samo da me kirci... Neka nije istina najjače oružje. Kirci mogu da me zamrze ko što hoće, što me nešto zabole, ne tangira me. 3,0003% mene zbog. Ma koga pita za to? I mene lunim i mrze, pa me zabole ceo kurac. Ja protiv nje nemam ništa, pomilim Bogom, ja protiv te devojke nemam ništa. Ništa, ništa, ništa. Ni stanove, ni kuće, ni ništa mi oni neće kupiti. Još sam rekao, nije ulogla pevačice za nju, ona mi je da prodaje parfeme, da imam odnu liniju. Tu je nekako vidim, još hvalim ja nju pred ulazak u Zadru. Hvalim je kako devojka je multitalentovana, kako se izborila. Još nađe me neko kanalite, bra. Nema što. Ma nije. Ne bih. Bilo prošlo, završilo se. Da, pa još neće niko trč zbog ovo. Niko. Sigurno. Niko. Niko neće ni da crkne, niće to da promeni meni sutra i jutro, niti tebi. Ma nikome, ni njoj, veliko. Ni njoj, pa znam, nikom. Nego mi je to samo bilo mi je bitno zbog mene i zbog Olje da ja isteram sve to na vidjelo. Šta je ona priznala, tu se stavlja tačka, ja sve što budem rekao... A ovo je bre, trla baba Lando je pročitano u redu, ali ti kažem kad se razlaže celokupna situacija da ti bude jasno. Znaš, i da ti bude jasan utisak novinara zašto ti deluješ kao povređen. Okej, sve to. Pa ne, ja mu normalno, svako ima pravo na svoje mišljenje. Đedoviću, da ja da budem povređen, ja sam najsrećenije. Ja ti kao, ma, ej.